ruski helikopteri postaju nepobedivi, razvija se potpuno novi sistem zaštite, niko im neće moći ništa. Kompanija Navigator napravice novi sistem koji će štititi ruske helikoptere od opasne nekontrolisane rotacije ulevo koja je često uzrok nesreća, saopštila je pres služba te kompanije. Očekuje se da sistem bude napravljen 2022. godine, navodi se u saopštenju. Precizirano je da do nekontrolisane rotacije helikoptera ulevo uglavnom dolazi u fazama lebdenja, prilikom poletanja i sletanja, tokom leta na malim visinama, prilikom leta malom brzinom i u režimima koji zahtevaju maksimalnu snagu motora. Uzroci obrnute rotacije su narušavanje transmisije i neispravnost repnog menjača, što dovodi do čestih nesreća. Kako je rekao generalni direktor kompanije Sergej Baburov, postoje tehnike pilotiranja koje omogućavaju da se helikopter izvuče iz vrtložnog prstena, međutim stručnjaci žele da za bezbednost helikoptera ne bude odgovoran samo pilot, nego i sistem letelice. Pretpostavlja se da će sistem upozoriti pilota kada premaši ograničenja propisana letačkim protokolom. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.